Može sada. Može. Anabela, dobroveče, divno izgledaš. Hvala puno. A Luna nam je rekla iz prve ruke da je danas vladalo veliko uzbuđenje. Kako se sada osjećaš, jesi li spremna? Još uvek sam onako, mislim, naravno pozitivna trema. Energija je onako baš ceo dan na nivou, tako da očekujem da će bude super. Nekako prošle godine kada smo razgovarali, kada je bila žurka 90-ih, tada se čini mi se manje nastupalo. Sada su se vratili nastupi, da. Ti si čest gost na Binama širom regiona. Jel ti u tom smislu lakše? Jel ti nedostajala publika? Jel se jako, jako mi je nedostajala i mnogo mi je drago da je to sve sad baš ovako kako izgleda. Aktuelno, traženo, ja sam i više nego zadovoljna i zahvalna. Da li ti je Luna pomagala postaviti? Pa naravno da jeste. Uglavnom njima pošaljem šta su predlozi i onda mi one sugerišu i mislim na kraju to uvek bude moj sud, ali naravno da mi znači jako njihovo mišljenje. Jer iskreno, mama nije to za tebe ili jeste i šta te briga, što do ne, dobro ti stoji, šta uvek kažem da ovo nije previše za mene. A što? Ne li ti loše stoji? Ne stoji, pa što da ne? Scena. Pa meni isto, sećam se stvarno da je bilo mnogo dobri pesama, generalno, da smo svi nekako izbacivali kvalitetne pesme, spotove, posle oni 90-ih da su nastupile 2000-te i da se ozbiljno radilo na videoprodukciji, na stylinzima, na make-upu, generalno na tom vizualnom nastupu, efektu god. Tako da osetio se baš skok onako u kvalitetu i muzičkom i vizualnom. I to mi je negde onako, bio je baš veliki pomak u odnosu na 90. Da li ti je drago što tvoje mlađe koleginice obrađuju na tvoje pesme? Mnogo mi je drago, da. Jeste, izvini ako sam. Nedavno je krenuo Taš kada je pevao tebe. Da, videla sam. Mislim, svaka čast te i svakako na koncertu, bilo je fenomenalno, ona je to zaslužila. I naravno da mi je bilo jako drago što je publika onako odreagovala na baš na našu pesmu. Samo malo, izvinjavam se, samo malo više ka kamerama, gledajte, evo da odgovarate nam. Izvinjavam se. Pa, iskreno, mnogo volim ovo što Aleksandra Prijović radi. Baš onako mi je to nešto što me jako privlači i zanima. Sve što je uradila mi je ono kao wow. Tako da evo, nju ću da izdvojim. Sad ne znam ko se pravi pa da ne bude, ali nju bih. Pa evo, ne bude moj odgovor, Aleksandra Prijović. Luna nam je malo pre rekla da se plaši što dolazi pojačanje, da Mija možda ne bude ljubomorna. Koji savjet biste joj dali i koji ćete joj dati ako se to možda desi? Ostani na nogama, možeš ti to. Neće joj biti lako vaše. Ali dobro, tu smo svi, pomagat ćemo se. Da li te Mija večeras videla pre nego što si otišla, rekla da si neki spajnik? Nije, bila je, kasno je bila, ja sam se kasno već počela spremati, naravno kod Ilije u salonu, tako da ona nije mogla da me vidi, ali kad god me vidi, pa si baka, ako nešto tako, sredim vam šminku, imam minku, pa si. Luna kaže da vi i Mija imate odnos koji je zaista poseban. Da li je Mija lepa za neke tvoje loše dane? Pa Mija je moja nagrada. Ja kažem, onako, nije moglo ništa, Bože hvala ti, nije moglo ništa bolje da mi se desi generalno u životu, a da ne kažem posle svega, posle nekih teških vremena, došla je ona kao svetlost u najtamnijoj tami i digla me je 100%, 1000000%, zahvaljujući mi, ja se nikad bolje nisam osjećala i izgledala, zato baš što želim da njoj budem kvalitetno vreme da provodim sa njom. Ja kad odem sa njom igraonicu, ja se spuštam iz tobogana na koje jedva neka deca prođu, jer ja to mogu zajedno sa mojom Mijom, ja to hoću, ne želim da je odbijem, a ona ne mala, ne razume da možda ja tu mogu i da se zaglavim. Tako da ja to stvarno ispuštujem i super mi je, uživam da budem, da se vratim tako u neki period. Možda nisam sa svojim decom toliko luda bila kada su igraonice u pitanju. A jel vidite kod Mije neku crtu iz karaktera koju vi posjedujete? Pa šta znam, ne, mislim da je rano to baš da, mislim da je generalno dete puno ljubavi i da je to onako nešto što, ne znam,
mogu samo najljepše o njoj da pitam. Sva mi je on, sve, 100% ove je predmet mog obožavanja. Anabela, imam tematsko pitanje, evo večeras je ovde Bina, nedavno je bio Music Week i dosta se komentarisalo to, ne znam da li si ispratila, kako se publika ponašala prema izvođačima. U smislu bacali su paljače, satove, gađali su limenkama. Kako komentarišu što i da li se to dešavalo, eto, nekog tih 90-ih, 2000-ih i da li se... Nikada, ja stvarno ne znam, meni se nikada nešlo. Naša publika, ja mislim iskreno da uopšte nije bila tako, ne znam kako to da nazovem, pa ne znam ni da li je agresivno, mislim da je to, da oni vrište za nekom pomoći, da je to neka ono, ne znam, masovna potreba za, sve ovo što im je dostupno tim mrežama i ta silna snimanja, šta god, da ne nabrajam sad mreže, da ih to nekako ohrabruje, da su sve u stvari nevidljivi i nesrećni. I takav neki utjecaj, koliko god da im daš da im nije dovoljno, da imaju potrebu da skrenu pažnju na tako čudan način, da ne kažem glup i nepotreban i mislim, videla sam da je Brestica loše prošla, što mi je jako žao, tako kvalitetna osoba, mislim, ona baš niti mi izazvala takvu reakciju, kada je neko ko je možda loš nastup imao i ne znam, pevao, pa da razumeš, ajde, ono, dešava se, ali ona, jako mi je žao, ali mislim da, eto, nažalost je, ne znam, što god da kažem, mislim da nije dovoljno jako da objasnim to što, nažalost, osjećam da ova deca na potpuno pogrešan način privlači pažnju. Kako bi ti reagovalo u toj situaciji, da li bi prekinulo nastup? Ja, ne znam, mislim da ne bi, zato što je to jedna osoba u odnosu na sve ostale koji su, koji su se primjereno ovladali, tako da mislim da ne bi da bi izražala to, ali sigurno bi mi jako zasmetalo i spustilo me energetski, zabolala me duša, sigurna sam u to, ali ne bi dozvolila da zbog jedne osobe svi ispaštaju. Da li ti učešće u realitima više pomoglo ili odmoglo u životu? Kako komentariš? Pa sad ako ono, na prvu bi rekla odmoglo, a na drugu bi ti rekla pa možda mi i pomoglo, jer sam na bolji način sagledala neke stvari i možda i sebe upoznala na neki način koji možda ne bi da nisam se izlagala kamerama 24 sata. Puno toga sam popravila i mislim, kvalitetnije počela da živim svoj život posle svega toga. Tako da, kažu, kada otakneš dno, nema dalje, možeš samo da se odbijaš na gore. Meni se to desilo nekako, kad pričam o svom duševnom stanju, mislim, kako da to nazovem, od najtužnije tuge do sad najveće radosti. Naučila sam mnogo, mnogo sam naučila na svojim greškama, što je divno. Pa da, mislim, sve lekcije koje na kraju budu dobro naučene su bile i potrebne. Pa ne, mislim, nema potrebe komentarišu, ne znam ništa o tome, zavisno. Ne. Ok, hvala. Hvala.